da se potroši 30. To je zadatak? Možda. Ma, ajde, zadatak, dok radi se. Drvo nikad ne govori da se čačka lične stvari. Da, lične stvari, ne, da. Prošlo. Naopako. Maclo, gdje si Maclo? Gospodin čovjek, prije svega. Deki, što je najgore, saznaće se ko je, razumeš? Jebo je ježa u leđu. Kad su tu Đedovići, pa? Pa i Dejano Đedović je sam. Ovo moram da otmeće ako ga kaže. I fan. To mora neko samo prebaciti brzinski sob, nije mogli nositi iz sobe. Nije mogu kad. A kad je? Kad su bile posljednji put tu? Sandra se posljednji put šminkala za popodnevnu emisiju. Posljednji put je otvarala kofer u... Ne, juče. Mi se šminka nije otvarala kofer. Pazi, bili smo tu, ja, Matura smo stajali tu i bar čovjek je bio došli, poslije Miki, gdje smo spravili kopu. Ne sad, nije sad, nije sad, pa ne može sad nikako. Mi smo bili budni, bili smo budni, Kalić, ja, Krle. Ja sam spavao, sad svi su spavali, brate. Mi smo živi spavali. To je 100%. U toku noći, verovatno. U toku noći ili u toku emisije da je neko uletao u sobu, koji je išao u sobu. Da lepo. Nije u toku emisije da postoji ljudi, ne bi imali mu da to doradati. Pa što ne bi imali? Ne možeš, što je sad, odmah je tu kraj, to se vidi, ako će da uđe, omeće vidjeti što je. Kako će vidjeti kad zatvori vrata, brate? To je u toku noći, noći na spavanje, brate, neko... Neko toku, to je neko na sobara uradio, brate, u toku noći. Ko ostaje ujutro do 8, 9, 10, ujutro čovjek čovjeka smrti spava i onda je to ne. I znaš mi na spavanje. Sve u svemu. I znaš mi na spavanje. Zato ja što krije pare, mi ne može niko da vaši. Pa bravo. Pa to je, bre, to su, brate. Kad sam sakrio pare gore, sakrio pare gore, to ne može niko da dovati. Meni su i gore pare. A dvore si, daj ti pogodi sad u kojoj kocki. Koji će to da dovati? Ja šta je pogodio u kojoj kocki? Oš kurac. Znaš, ja. Či gore, ne može dovati. To ti pa druže, znači ako kradeš, ovdje kradeš napolje. Upravo to. Vrlo lagano. Nema to tu, nema šta da se ti sad... Gle, ja sam dojenaš neko na noću, to je neko na sovoru radi uveč. Noću, kad ljudi svi spavaju. Pa nema prema brošenja, kako hoće, svi se tu krećemo. Brate, kad svi spavaju, znači taj je ozbiljan maher. Jer 50 ljudi u sobi i taj koji je to uradio noću... Ali zabranjeno je da se dira lične stvari, zaboravio sam to, znaš. Što da? Da se dira lične stvari, zabranjeno. To, vidiš, pare nisu lične. Ovdje. Pare su, to je pare velikog šefa, brate. A kaj ti kada je ovaj budžet i ukrade? Ti baci u bazen, ništa ne odgovara, boli ga kurac. I to kada je krlo ukrao, ne, on mali budžet. Pa da ga baci u bazen, kako ne odgovara? A če je dobit će baci u pare bazen, pre godine? Ne, kako ne odgovara, što su isto pare, kad sve pare? U bazen nemaš baš. Nemaš u bazen, čekaj, on mi rekao da je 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 da Da mi je Karić. Nemoj me! Zoli! Šta ono ulazi u naš garderober sama? Ko? Otko znam ja, brate. Tebi je tebe zala nešto si još? Nije. Jel ima ono garderober nešto? Ne, nije, da. Nema ono garderober, brate. Nema ono garderober. Stano ulazi u nešto. Miljan ulazi svuda, brate. Ide svuda i Roksu. Ona je pretprošle nedelje od Zole, njih dvoje što su Dženi uzela tegnu džema donela, kaže evo... Ne znam, ušla tamo iza i kaže sve sam, kaže krala, samo da znate. Kaže, tebi glumac nisam krala. Dala je euro kremlje, poklonila neka. Meni Marijani. Šta ukrala euro kremlje poklonila? Miljana da ti pokloni žita euro. To je meni čudno bilo. Kaže, neću da se goji. To je druže... A, rekla je da neće se goji, malo preuzela od Zmaja. Malo preuzela, bre... Hleb ovde namazala hleb. Gde je mučenje? Ja je volim, ali ona je nešto baš čudna. Što, zbara ti veliki cijel? Ne, uzela mu parče krema, tražila, poklonila je njima cijel krema. Da, da, da. Uzela kao da uzme malo, ali on to zna. Pa vidit ćete večeras na žurci, bre. Čekaj, ma misli da se to neko... Ako je neko lud, mozga da ukradi, on mozga da ih štaka. Real, ako je neko lud, da na žurci odmah uzme i pukaj. Normalno. Onda je, brate... Ona će da raspolože, znaš da ona uvijek na budžet. Ima je Janjoš pare, ima je Karić pare, što zanjeli pare, imali su ta ekipa Sandra Dejan. I to je to. I to ti je to. I niko nema više para. I Dalila je nema para. Čolak isto. Čolak i Miki, ali to stoje ko Miki Orehova u tom odnosu. Te je htjevno što ti Miki Orehova ono biti ubio, da dovete sve na tamo
Miki ne sakrava pare. Znaš ti to? Miki drži u kesi, onako isto je pored njega vrata. Niko to ne ide tamo da uđe. Si lud. Ne, ali ako je preko noći, taj je, druže, stvarno ozbiljan mahir. Za lopovluka. Ako dok svi spava. Taj koji kade, taj je lopov napad, je to opasalo. I to baš šmeke lopov, znaš ono, baš ono, četvore koji ne praša. Pa zmiro sve, Janjuš, pa je uzme nešto, ne da stavi u zmiro sve. Sve mi uzme. Kažu da 3 si izrao. Da, 3 su. 9 su. Ne, kažu da 3 si izrao. To ti je da ne možeš, brate, to ti kad ukrade nekom se, brate... Ti su se oni nekom zamerili? Ma kome se zamerili? Ima je ta fora. Taj što je, to oni sad gledaju, znaš, davati filmaze, kome su se oni zamerili u zadnjih 10-15 dana ili 20 dana, tako je nešto. I to ima priču, pa ja znam. Mene Tenerifama, slušaj, obio mi, uđu mi na sovaru, ja dođem i očin da se pogledam u to i gledam Alonsa Formula 1 u Kini. Ja uđem s neke dve ribe, pazi, bila tu žutke za mene, odu svi, ostaje vrata od terasa otvorena od bašte, imam kjera malo, bižu je bilo ove školske terije. Što ona reaguje na svaki šum. Vrata, unutrašnji ključ od Audija. Pazi ovo, oni su ušli preko ograde, koja je 8 metara visoka, bodljikava, oni su to preskočili, ušli preko bašte, ona je lajla, malo je lajla na mačke stalo. Ja sam bio, pije nešto ono, iznili su me celog. Je treba pljuga, imaš pljuga? Možeš cigara? Iznili su me celog. Ja u stavu ujutru vidim, plazma mi je u bašti na travi okrenuta na opačke. Imam daljinski i sam držao se kod sebe, ne znam u kojem slučaju sam bio pijen. I gledam, puštavam, nemam mi televizor, vidim, nađem u bašti. Uzeli su mi sve. I 3 godine stara Lacoste majice, ovako parfem ostalo, znači sve su mi izli napolje. Idioti, kada su shvatili istim putom, dođu na ulazna vrata, da uzmu i ključevi od kola i da potrpaju svoje to kola i da dođu ko špekira napolje. Oni su, vratite se, na isti putem shvatili nazad. A baš su mi kolo stavili. Si lud jedno. Vrate, kao što je... Je, i pođem da zovem telefonom, da prijem krađu. Nema mi ni dva telefona, tamo stavili mi.